se mora. Ti se zove da se moriš to dete. Umorio se i odmah te snaga uđe. Posle minut ja. Sećate se, kao dete, oni za reke, Đorđe, brate, a mi stojimo klinci, oni za reke, svi stoji samo ga pije. Se... Pa bilo neki. I to sa Branka. Branka njemu, ti Branko, on te, ti Branko. Gdje ono unazad, Mile? Suti dve. Pa ti ga stavimo napred, Mile. Ajde, god ćemo na veći. Jel ti.